što si slatka. Ajde, uđite. Ove subote, sasvim novi magazin IN. Ne propustite da otkrijete zašto je Sanja Marinković napustila svoje voditeljsko mesto i da li će nova voditeljka magazina IN uspeti da provokativnim pitanjem otkrije detalje iz života pevačice Indire Radić. Najavljenje doktorke u Srbiji Nade Macure. TV voditeljke Dragane Katić. Opsednuta s tom da sam opsednuta. Blogerka Zorana Jovanović. Vole kad pokupite njihov donji deo trenerke i onda gore recimo samo neka uska majica. Pa malo... I pevačica Katarina Živković. Ne mogu ja više od ovoga da budem uzora, da se razumemo. Kako izgleda? Stvarno, hvala ti. I reci mi, kako to biti uspešna žena u 2014. Hvala. Poštovani gledalci, moram da vam kažem da nije lako ovim mojim televizijskim radnicima. Teško s ovim slušalicama mogu da budu lepi. Jedan aplauz za njih, molim vas. Magazin IN i ovog subotnje posle podneva sa vama. Ja ću na samom početku da citiram velikog Jovana Dučića, koji kaže: savremena žena to je žena koja je spremna da izgubi svaku vrlinu i onu u kojoj je jedino bila viša od muškarca, samo da zadobije pravo na ono zbog čega se i sam muškarac uvek smatrao nižim od žene. Šta znači u Srbiji biti uzorna žena? Na kraju ove, na pragu nove 2016. godine, čućemo danas od mojih gošći. Danas će ovde sedeti samo dame i odmah da najavim prvu, i to sa onom čuvenom najavom da li ste znali. Ovako, ona je kao mala htela da postane mašinovođa. Od 1989. godine javlja se uživo u radio i televizijske programe. Dobila je priznanje za najbeograđanku za 2007. godinu. Ja bih dala to svake godine. Sa nama danas Nada Macura. Ne dozvoli da provedem sam još jednu noć. Ili dođi ili sobi hitnu pomoć. Dobar dan, Nado, kako ste slatki. Hvala puno. Izvolite na vaše mesto, dovedem i ove druge dame, jel može? E ovako, da li ste znali da moja naredna gošća je karijeru počela 1986. godine emisijom Leto na Adi? Kaže da je počela da kuva tek u 48. godini i do sada je imala, kako kaže, javno je priznala pa mogu i ja, samo dve estetske operacije. A izgleda fantastično. Dragana Katić sa nama! Jo, kako će mi danas ovo biti jedna divna emisija. Da li ste znali da moja naredna gošća, ona je ovako, završila srednju medicinsku školu, ima sina Severina koji ima 25 godina i njena pesma Zmaj napisana je po istinitom događaju. Nova pesma, upravo ćete čuti, Indira Radić. Tako je. Lepo. Sedi pored Nade, kako si lepo, odnosno pored Dragane. Kako ste se sve skockale, crno-bele danas, pogledaj. I moja sledeća gošća. Da li ste znali da i ona završila srednju medicinsku školu? Kaže, za 10 minuta može perfektno da se našminka i da je parfem najbolji afrodizijak. Katarina Živković sa nama danas. Ina. Ladies and gentlemen. Kako si slatka. Medicinari danas. Ima neko da nije završio srednju medicinsku. Ja. Mislim i naredna gošća. Evo ovako, naredna gošća. Ne znam da li ste znali da moja naredna gošća prvi put je stala pred kamere kao devojžica u seriji Priđi bliže. Kao tinejdžerka je bila ludo zaljubljena u Ivana Bosiljčića. Danas je najomiljenija komšinica Anja Micana. Seriji što te gledamo. Hvala. Jeste. E, kako ste, devojke? Super. Divno. Dobro, devojke. Divno. Divno. Aha, ja vam... Devojke. Da, da. E, vam kažem, pre nego što pustim
pustim prve reklame, moram brzinski da vam postavim jedno pitanje da bi publika znala s kim ima posla. Jeste spremne? Da. Spremne ste? Ajmo. Slobodan aplauz možete za ove palice. Dodajte jedna drugoj. Pitanje će biti vrlo provokativno, ali to je jedino takvo u celoj emisiji. Aha, dobro. S obzirom da je tema šta znači danas biti uzorna žena, onda će pitanje biti potpuno neuzorno. Znači, besprizorno. Vi odgovorite naravno iskreno. Samo podignite palicu, jesam ili nisam nikad i to je dovoljno. Ja puštam reklame i onda publika će shvatiti s kim ima posla. Dobro. Nema laganja. Da li ste ikada imala emotivnu vezu ili vodili ljubav sa muškarcem za kog niste znali kako se zove? Omanula sam gošće. Šalim se! Reklame! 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 Vreme je da uklonite višak. Evo nas ponovo u studiju. Kažu da one žene koje se slove za uzorne žene, one nikad neće obeležiti istoriju. Tako bar kažu. Mislim da su donekle u pravu, ali ja opet smatram da tema šta znači danas u Srbiji biti uzorna žena u svakom smislu je idealna za ovo vreme, koje je vrlo turbulentno. I evo, ajde brzo, šta danas znači u savremeno doba biti uzorna žena? Šta ste vi shvatila? Pa danas da bi bila uzorna žena mora da bude dobra ljubavnica, dobra supruga, dobra majka, dobra poslovna žena, kreativna, da stigne kod frizera, šminkera, da skuva, da bude domaćica, dakle sve. To je teško, pa to je uzorna žena. To je to, slažem se. Imaš nešto, ajde ovo je mlađa garda. Evo, ja ću u ime mlađe generacije, mislim da je uzorna žena danas žena koju muškarac voli. Da će mu ona biti uzorna dokle god nju on voli. Znači, svaka žena je uzorna, samo je važno po muškarcu. Dokle god tu postoji ljubav i energije, šarma, to je to. A da li je to čim to prestane, ja mislim da taj uzor pada. To mlade generacije veruju. Nemojte da im iluzije razbijaju. Ima pravo da veruje. Ima pravo da veruje, ali bojim se da je to stvarno nemoguća misija. Ja mislim da je tebi sve snove rasklinkao Mima Karadžić na poslednjem snimanju. Šta ti je rekao, molim? Hoću, reći ću, to sam Sanji ispričala u šminke, ali htio podelit ću sa vama. Na snimanju pre neki dan je ovako me Mima gleda. Kaže, Bože, koliko si ružna, ali imaš nešto. Tako da mislim da je jako važno imati to nešto. To je to. To je to. To nešto si ponela. Evo, ja bih dodala da uzorna žena mora da ima u stvari ono nešto. Na primer. E, baš ti hvala. Sve si rekla. Sve si nam rekla. Žena se pravi prema dobu u kom živiš. Prilagođava se. Zato sam ja rekla savremeno dobu. Da, to se prilagođava. Ne može u svakom veku i u svakoj deceniji da bude isti kriterijum za uzornu ženu. I šta je danas uzor, molim te? Uzorna žena, šta je danas, evo, na pragu 2016. Šta je? Da stigne sve ovo da bude. Ovo što je Indira rekla. Pa jako je teško. Ja mislim da je zaista teško pratiti. Pa dobro, ajde, isključimo da bude domaćica neka to. Ostani muž, pa dobro. Uzorna žena je ona žena koja je uspela da ispoštuje svoje postulate koje sebi dala. Svoje očekivanja. Znači i neka svoja očekivanja. Za mene je to uzorna žena, a to naravno može da se proširi dalje i da se kaže, pre svega, za onu ženu koja je majka, najvažnije je da bude uzorna svoje deci. Eto, to je za mene onako osnovni postulat. E, a sad mi kažete iskreno... A muškarci su promenljivi, tako da... Ovo je pitanje vezano muško-žensko. U čemu su vas muškarci sputavali? Šta su pokušavali da promene kod vas da biste bili njihova uzorna žena? Ajde, Dragana. Pa, znaš šta, svaki muškarac koji je meni prilazio... Ranije, mislim, ono, i prilazi sada daleko od toga da ne prilazi, mislim, ono. Ali, kažem, uvek je prilazio s tim, to je divno što sam ja lepa, poznata, priznata i tako dalje, ali kada bismo mi to mogli da svedemo u neke, onako, drugačije okvire. Uži krug, komšije. Kada bih ja mogla nekako da se deportujem na televiziju, znaš, astralno, pa da se vratim. Da ima dve Dragane bi mogla. Da. E, to onda da. Međutim, ja se tu nisam zadržavala. Smatram da god pokušaš gotovu ličnost ili nekoga koja je već oformljen, da pokušaš neku promenu da izvršiš, da je to ono nemoguća misija. Nema šanse. Da.
Dobro, Katarina, mudro, čutiš, nisi imala iskustva? Ne, mislim, imala sam iskustva, ali smatram da ako muškarac želi nešto promeni kod mene, da bi bila uzorna njemu, da bi po njegovim merilima. U suštini, nekako meni je lepo u svojoj koži i smatram da sam normalna mlada devojka, da normalno razmišljam i da on treba da ceni mene onako kakva jesam i da nema potrebe da me menja. Da te pravi uzorom. Da me pravi, mislim, ne mogu ja više od ovoga da budem uzorna, da se razumem. Jasno, dobro, slažem se, iskrena si. U tom smislu imam jedno pitanje, pa sad svako može svoj stav. Kada će ženama u Srbiji, mladim ženama, a može ženama u zrelim godinama, uzor da budu dame u zrelim godinama, koje iza sebe imaju doktorate, koje su pametne, elegantne, koje imaju stila? Anja, prevrnula si oči. Ja imam 23 godine. Moram da ispričam, to sam rekla u jednom intervju i to ću svuda da pričam, dok da ne budem svuda to ispričala. Evo i kod mene. Evo i kod tebe. Meni je najveća kazna u osnovnoj školi bila, ako dobijem manju ocenu četvorke, nikad nisam bila Vukova, da se razumemo, znači, ali ako dobijem manju ocenu četvorke, pošto moja mama radi u pozorištu na Terazijama, u horu, 30 godina, sam odrasla tamo, nema pozorišta. Ali zaista sada ne pravim neku priču, eto, ja sam odrasla u pozorištu. To je zaista, bilo sam svaku predstavu znala na pamet, gledala tada, nisam znala šta je improvizacija, da svaki glumac, svaka predstava drugačije. Ja sam gledala, pa onda lovim greške koje šta rekao. Tako da sam znala za jednu noć, ono sa trojke, da popravim na peticu odmah, samo da odem u pozorište. I to je uvek bilo, ne, ne, ima sin, ali zaista jeste. I ja, naravno da znači kućno vaspitanje. Čekaj, ona priča, si bila zaljubljena u Ivana Bosa. Atmosfera u kući, atmosfera u kući, to opredeljuje ljude. Izvini, nisam čula šta sam mi pitala. Jesam, da. Ne, ona Dragana nije čula. To su svi preneli, kao ti to glavna crta ovoj žitna. Tako je. Da je bila zaljubljena u Ivana Bosa. Jeste, ali to sam ja rekla. Pa sve su žene bile zaljubljene u Ivana Bosa. Ja sam tako i rekla, bila sam kao i svaka devojčica zaljubljena u Ivana Bosa. Ja kad sam upoznala Ivana, Ivan je imao 21 godinu. Sad će me ubiti zbog ovoga. Ne, pa bio skoro u emisiji, sve smo ga sprinkali. Ali to zaista jeste. I oni su napravili naslov, bila sam zaljubljena u Ivana Bosa. Eto, to ti obeležilo život. Ali da, to je to. Znači, kao bila sam juče, već ono sutra. Pratit ćete to, Nema veze. Slatko je bilo i dobrog si izabrala. Uzornog muškarca si izabrala za zaljubljivanje. E sad, svaka druga žena, to su razna istraživanja pokazala, u ovoj zemlji smatra da svaka uzorna žena treba da ima muža i skladan brak. Koje žene su danas najpoželjnije? Šta shvatate? Ali se ne uklapate? Ja nisam onda uzorna. Ja me nisam zadovoljila, mislim, dobro, taj uslov. Nijedna za sad nije uzorna, po tom kriteriju. Nisam uzorna, mislim, šta, ako je to taj kriterij. A je li važno ko te želi, a ne zbog čega te želi? Zbog čega? Kako ne, pa jedno i drugo. Povezano? Da, povezano. Pa nije baš. Ko te želi i zbog čega te želi? Kako je prepovezano? Dobro, to se možda odnosi na profesiju. Ako smo uspešne, imućine i tako dalje, možda nas neko želi zbog koga. Indira, izvini. Da iskoriste ili obrnuto. Ili obrnuto, da. Koje su žene danas najpoželjnije? Vi to shvatate, a se ne uklapate. Pa za mene nisu te koje su, da. Malo pre smo pominjali dotične, za mene one nisu najpoželjnije. Pa meni oni nisu lepe. Pa dobro, radile su, treba ceniti ipak njihov trud. One su radile na sebi, pa radile su na sebi, bez obzira. Možda nisu bile dovoljno motivisane da završe, ne znam, neke škole ili šta znam. A shvatile su da je duplerica važna od fakulteta. Ali živimo u 21. veku, ne treba zameriti ni njima. Da, dobro, dobro, sad ajde, svako ima svoj stav. Dobro. Svako ima svoje pravo na život, da ga odluči u kom će smeru da ga vodi. A koliko puta ste bile tužne kada vidite da je neka po svemu gora od vas, srećnija od vas? Pa nikada. Nikada. Jer zašto? Kako možemo da znamo to lice sreće? Da li je to tačno i ispravno? E, ali to ide malo i sa iskustvom i s godinama. Ide. To sad možeš i sa ugla. Kada si mlađi, ti vidiš nekoga i kažeš, a recimo isto smo godište ili tako nešto, jao vidi, pa ja mislim da sam ja lepša, pametnija, pa prodornija, a ona je uspešnija od mene. Da. Još, šta to ona ima, ja nemam. Svako od nas je to osjetio ponekad, ali s godinama i bavljanjem sobom i kad uđeš u određenu zrelost, onda znaš da svaka medalja, upravo ovo što Indira rekla, ima svoje lice i naličije i onda što bi rekla, Brena, pazi kome zavidiš. Ja, bravo, Breno! Nisam znala za to!
Znači, upravo to, znači, moraš iskustvo neko da imaš i da se celog života, ali svakog dana, kad ustaneš ujutro, nije teško. Ne, nije teško. Evo ove mlade devojke, čekaj da ih pitam. Nije teško. Radiš, bre, završavaš neke fakultete, baviš se sportom, gajiš duh, gajiš telo, sve. I onda vidiš tamo neka, bre, sad dva razreda osnovne škole, ovakva, onakva, zaslužuje neku pažnju. A bude ti krivo, bre. Evo, nije, ne, ne. Čekaj, čekaj, slažem se, ali ajde mlađa generacija kako razmišlja. To je Anja rekla na početku, Mimo je rekao, to je bila neka šala. Nisi lepa, ali imaš ono nešto. E sad, možda neko nije tako lep kao mi, ili nije tako pametan, ili prodoran, ili komunikativan kao mi. Neka, pa to je divno. Pritom u naše ime. Sve smo lepe, normalno. Da se ne smetim pogrešno. Neće, sve smo... E, prijelo nam je, ne možeš da misliš. Da, to mi je drago. I prosto taj neko možda ima ono nešto. Ono nešto što ljudi vole. Pa jeste, ali ti bude krivo, braj da Anja. Pa bude ti krivo. Meni je bilo krivo ranije, možda dok sam bila mlađa. I ona opet, ovo Dragana što kaže, stvarno je lepo rekla. Gledaš neke devojčice, izvini sada. Ne znam, tvoje godište, 23. Ti brzo završaš te fakultete, mučiš se tamo danju, noću, ne spaš. Ona se samo uda i sve je divno. Pa dobro jeste, ali ja verujem da se trud i Anja da se uda. Slažem se. Ali ja verujem da se trud uloženi u sebe, koji je najvažniji da uloženi u sebe, kad tad isplati, da prosto ne može da... A te bude krivo tebi lično nekako? A bude mi u tom trenutku krivo, onda kažem, čekaj, ok, idi sada na trening, ok, sad uzmi knjigu, sad odmah sebe uposli, ne dam mozak da ode na ispašu, što ja kažem, i da tako bleji na livadi. Ne, zaposlim se sama sa sobom. I onda mi bude lakše, stvarno. Bravo. A postoji faktor sreće. Ma to stvarno! Kako ste primetili da nekad nešto hoćeš, ali ti se jednostavno ne da. Ali onda se tešiš se onime, to nije za tebe. Ali zato nešto drugo dobiješ mnogo lakše nego to. Znači, negdje mislim da u životu moraš da naučiš da postoji ta kompenzacija. Da ima nešto. Danas nisam, ne znam, mogla da dobijem ovu čašu vode, a sutra ću ići ulicom pa će mi neko ponuditi. Ali znaš šta je važno? Jako je važno da prepoznaješ u životu signale, stvari i što bi rekao Andrić, da sve te znakove pored puta naučiš da vidiš. Eto, samo to. Ali to svaki dan moraš da radiš. Jeste, sve ja znam nego. I onda to postane rutina, kao disanje. Jasno. E sad, da li je uzorna žena danas, ona, slušajte sad primjer, godinama sluša kako njen partner lupa vratima od kupatila, ona ćuti. Nervira je, a ona ćuti. Čeka ga satima da dođe na večeru koja se već ohladila i on dođe posle dva sata. Ona prihvati to izvinjenje kao da se ništa nije desilo. Da li je to uzorna žena? To je uplošena žena. Pa ne bih rekla da je uplošena, nego jednostavno žena koja toleriše dosta i koja je po prirodi tako. Ali uzorna, ćuti, ne buni se, sve pod kona. Pa po muškim kriterijumima jeste, da. Evo, ja mogu da kažem jednu divnu rečenicu koju je rekao Vladeta Jerotić i stvarno pričam, evo moja generacija o tome priča, kaže ljubav nije pokornost, ljubav je poslušnost. I da moramo da napravimo razliku između pokornosti i poslušnosti. Ali mislim da je došlo drugo vreme. Naprimjer, moja baka sa dekom, oni su zajedno 50 godina. I ja sam pitala, kako je to posle 50 godina braka? Ona kaže, jezivo. Ali onda, Lale, ljubim te, volim te. Nema, oni su prosto naučeni na drugačije. Mislim da žene sada malo manje trpe. Manje strpljenja. Da, ćute, manje. Ćuti, mi uživamo. Kajmanci povale. Dobro, mi je lone, ove mlade. A ne, žena koja hoće sačuva brak i da stvarno opstane ta zajednica, ona mora da, ne da crpi, nego da kompromis postoji među ljudima. A jeste vi spadali u ovu kategoriju koju sam pročitala ili u ovu što kad on lupi, ona kaže, aj sad, lepo je zatvori iz početka. Ja sam ta, zalupi vrata i idi, doviđenja. To, on zalupi... Pa čim sedim ovde kod tebe? Pa čim sedim ovde kod tebe? Što ja zovem samo takva? Znači da nismo. Znači da niste bile, dobro. Pa ne bi nas pustili da dođe. Da ne bi nas pustili da dođe. Nada mudro čuti, kažete Nada. Pa ja mudro čutim zato što, mislim, sve žene u sistemu imaju ono nešto. Samo to muškarac treba da pronaći. E, pa lepo ste to sve rekle. Nekada samo žene, majke i domaćice, a danas su te žene na vodećim pozicijama, nadmašile čak i sebe. Uzorne žene u Srbiji, šta je ovome sve istraživala i šta je otkrila Ana Kostadinović? Evo, pogledajte šta se dešava po vašem komšiluku. Vreme lepih žena, kako ih je blogerka Kristen Hakto nazvala žena trofeja, odavno je za nama. Na ceni je sve više takozvani moćan par.
Muškarcima više nije bitno da njihova izabranica posjeduje samo fizičku lepotu, već mora da ispuni niz drugih kriterijuma. Da bude posvećena majka, vešta ljubavnica, uzorna supruga, intelektualno jaka i profesionalno ostvarena. Nakon 40 sati potrošenih na posao i 60 sati utrošenih na vaspitanje i čuvanje dece, postavlja se pitanje da li savremene žene uopšte imaju vremena za sebe. Međutim, naši istaknuti muzičari veruju da je situacija drugačija. Pa ne znaš šta ti kažem, nisam žena, možda u nekom drugom životu, pa kad se sretnemo, ako budem žena, ja ću ti odgovoriti. Šalu na stranu, ali konačno, zahvaljujući Sergiju, saznajemo ko je uzorna žena u Srbiji. Neko ko brine o svojoj porodici, neko ko je i domaćica i poslovna i uspješna žena. Međutim, bračni par Joksimović ne deli isto mišljenje. Žena za sva vremena ipak postoji. A vi pričate o nekim bajkama ili o nekoj realnosti, jel? Uzorna žena. I dok će žene i dalje uspešno žonglirati između posla i kuće i boriti se protiv svakodnevnih vetrenjača, na muškarcima je najodgovorniji zadatak da malim, malim vrijednim znacima pažnje svojim izabranicama ulepšaju život. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion? E, lepo. Prvo nešto da vas pitam, kada bismo pravile emisiju na temu tajni život srpskih žena iz javnog života, šta bi tu bile teme u toj emisiji? Ja tako skupim i kažem, aj sad vaš tajni život i da krenemo. Ja sam ovdje da vam bude lakše davala neke primere, pa vi recite šta bi tu upalilo. Opsednuto s fizičkim izgledom. Ne. Mislim, opsednuto. Yes. Pa, da li smo opsednute? Pa to je logično da smo žena. Da izgledaš lepo, da vodiš računa, da pratiš šta gde ima. Koji preparati kozmetički ovo, ono šta se događa, da bi ti... Mislim, tu si gde si, što da imaš. Druga tema koja se tiče tajnog života srpskih žena, iz javnog života, spletkarenje i ogovaranje. Pa to je svi žene. Ma dobro, neka je. A i muškarci, dobro. Ali to je svi žena. To je uglavnom. Možda oni misle da se vi, znaš da, možda oni misle da se vi kao javne razlikujete od njih, razume? Spletkarenje i ogovaranje. Volite to da radite? Pa ja moram da budem stvarno u manjini. Mislim, nije samo izgledati lepo, tračariti. Mislim da to upravo tu uzornu ženu na neki način diskvalifikuje. Zavist, mržnja, spletkarenje, toga ima sve više i više. Mislim, to je ono što treba da se iskoreni. Ja moram da kažem da sam u manjini. Ja ne volim da uopšte ogovaram, niti da zavidim nekom. Tako da... Znači, to nije za vas. Treća tema. Opsednutost uspehom drugih. Iskrene. Pa u pozitivnom smislu... Pa nije baš. Opsednutost... Malo su ti grube kvalifikacije. Pa dobro, opsednutost, nego uspeh drugih. Ali... Čekaj, pevačice, brde, ko je koja šta napunila, koliko je napunila, pa sad tu se prati, pa onda, pa ne možete kažete, toga ne. To je jako loše stanje. To je jedna vrsta edukacije. Pa ne, pa dobro, ali... Pratiš tako radi. Ali moraš da pratiš tako radi. Pa naravno, mislim da ja moram da pogledam tvoju emisiju. Ja ne gledam kao običan gledalac. Ja gledam i kao tvoje koleginice. Slažem se, normalno. Znači, ako je to opsednutost, onda sam opsednuta. Za mnom ne molim. Lažni sjaj. Pa ste rekli smo... Ali ljudi veruju da je to tako raskošan život. Nemojte sada mislite da ne veruju. Pa nije, ali dajte da se uradi onda jedan reality, ali zaista sa jednom ovakvom ženom kao što smo mi koji se bavimo, da vide koliko je to lažni sjaj. Koliko je to lažni sjaj. Pozaj me auto za slikanje, pozaj me torbu za slikanje. O tome pričam, lažni sjaj. Kad zagrebeš, unutra nema ni za infostan. A ja nisam joj na to mislila. Ja sam mislila da ne. Pa ne, na primjer, pa to je da je skuplji račun koji ja dobijem na kuću. Pa je o meni reper za sve. Da, da. Dobro, nemate, čutite. Ako može, ako je nešto toliko, da može da to sve uradi, da se slika pored neke vile, pored sa nekom Louis Vuitton torbom. Evo, Indira će vam reći. Ne, kako da ne, pa to je negde taj sjaj i glamur ovog savremenog bitisanja, da jednostavno predstaviš sebe u svetlu kom možda nisi. To ne pričam o sebi, nego odgovaram na pitanje koje je Sanja postavila. Dobre, ma da. Uopšteno misleći, dakle. Ali nadam je misliti da je to sposobnost. Pa, na neki način jeste. Da ona onda kod Kineza kupi lažnu torbu, pa pokaže meni ko da je prava. Pa dobro, nisam mislila baš na neki... Pa primer sam. Ali...
ako može, ako je toliko sposobna da uveri čitaoce, gledaoce i to da može da se slika pored neke vile, pored sa nekom dobrom torbom, negde na jahti ili to, pa dobro, to je njena sposobnost. Pa dobro, pitanje je dok li to traje. Pitanje je koliko to ima veka. Sve zavisno koja je profesija, da li je manekenka, da li je pevačica. Ja pišem sad ovde. Dakle, to sve zavisi i na jahti, ako se slikaš i to, sve je to negde nekog informativnog karaktera. Dobro, može i tako, lepo se odrekla. Tako je, da. Može, može. Imamo jedan blok u emisiji koju publika posebno voli, ali pre tog bloka sad, malo pre dok su išle reklame, Anja mi je otkrila jednu tajnu. Anja, ti ako želiš može, ako nećeš ne moraš. Kaži ti sa mojim gošćama šta si mi šapnula dok su bile reklame. Ne, šapnula sam se da je pozdravio moj profesor glume Goran Jeftić, pozdrav za Gonđu i Olivera Viktorović, i da je moja omiljena imitacija na drugoj godini akademije kada se radi imitacija bila Sanja i cela... Sanja je rekla. I cela, i kada sam rekla Gonđi da dolazim kod Sanju, rekao, ali ti moraš da je imitiraš. Aj sad izvoli, hoće ti da moje mesto. Oću, naravno, ajde. Ti sad budi ja, samo uđi kao ja. Samo stani tu. Aha, a sad, ti imaš i mizansen. Pa Sani, evo samo dođi, ajde, uđi. I sa nama je mlada glumica, Anja Mitik. Jao, što si slatka. Ajde, uđi, sedi. Evo, kod kaće. Dobro. Dobro. Mnogo se slatke. Ma je. Stvarno, evo, baš moj sada. Katarina, ajde ti mi kaži kao mlada dev, kako državaš figuru? Evo, ja s 41, sad ću 42. Izgledam super. Ali ja ne kažem ne izgledam super. Ali ajde kaži kako državaš. Meni nije lako. Razumim. I vidim što se smiješ, slatka. I živa. Dragana, čekaj, mnogo lepo izgledaš. Stvarno, hvala ti. I reci mi, kako to biti uspešna žena u 2014. A to je za prošle godine. Ja da nisam bila uspešna u 2014. Ja što je skromna, slatka. Dosta nema. Dosta vizi, his. Dobremo. Genije. Dosta nešto i na prošle. Dosta nešto i na prošle. Sad ćemo zajedno. Ja. Od sledeće sezone. Slušaj, Sanja, ej, novi hit na Pinku. Novi projekat, što ti kažeš? Ja ću to da ti sredim. Ja ću to da ti sredim. A čekaj, be. Pa ja stvarno nikad... Čekaj, be, što si slatka. Stvarno si slatka. Ne, ali meni je... Meni je to stvarno divno kod Sanje, što ti ona stvarno kad pomisla da... Potpuno kao da smo na kafi. Još što ti slatko ovo, to stvarno iskreno ti kaže. Ne, ja zato što se ja ubacim u ulogu koju ima i publika. Tačno znam šta publika primeti. Ali bre, ja nikad nisam za sebe rekla 41, vidiš da sam super. Rekla ti u prošle zreda 41, skoro 42. Ali ne, da sam dodala, vidi kako sam super. To nisam dodala. Da, moram malo da si sam i dobro. Dobro. Moraš malo. Ne razmišljam da sam... Ali ja onda imam jednu super ideju, da ti vodiš ovu vruću stolicu. Ajde, šta treba da radim? Da se skineš. Ajde. Šalim se, bre. Šalim se. Ajmo. E, ovako. Napolju hladno, minus. U studiju nikad veći plus. Da, stvarno je reći. Idealno vreme da krenemo sa vrućom stolicom i posle uvodimo još jednu gošću. Temperature ćemo pitanjima da podignemo do 100 stepeni, a vidjet ćemo kako će se gošće snaći. Prva na vrućoj stolici. Ja sam stavila Katarinu Živković, ona je već imala to iskustvo. Ili ima neka želju da bude na vrućoj stolici? Ne. Hoćeš ti, Dragana? Hoćeš da zamijenimo? Ko će da bude na vrućoj stolici? Znači li s kim treba da se menjam? Pa ne, Katarina, hoćeš ponovo vruću? Ne, slobodno, s obzirom da sam ja bila i znam kako je. Znaš kako je, da vam ih zgodno. Da je bila mnogo vruće. E, a ne, što onda? Otkrićemo ti kad budeš sela. Hoćeš? Dobro, ajde. Dragana Katić. Šta da radi? E, Dragana, sela si? Jesam. Ajde, izvolite koleginice. Da, hvala. Moraš da ustaneš, zgodna si, lepa, stani ovdje s ove strane. Jel vodim ko Sanja ili ko Anja? Pa ko Sanja. Ko Sanja? Vodiš ko Anja, ali malo imaš primese i Sanje. Čalim se, vodi lepo. Pa to je samo da sam slatka i šarmantna. Normalno, isto ko ja. Čekaj, počinjemo, jel počinjemo? Počinjemo. Ajde, prvo aplauz i krećemo. Izvolite.
Dragana. Molim. Još što si slatka. Jo, baš ti hvala. Neću, evo idem na pitanje. Čega bi se radije odrekla zauvek? Časopisa ili visokih potpetica? Časopisa. Dobro. Ali imaš neko potpitanje? Da li je to tvoj konačan odgovor? Konačan. Ok, konačan. Sad si malo i kolega Kiš da ti kažem. Sa kojom poznatom ličnošću bi voljela da budeš zatvorena u sobi Sanja na 48 sati? Pa slušaj ponuđen odgovor. Spremi se dobro. Dobro, spremna sam. Wendy ili Jelena Gavrilović? Golubović. Golubović. Gavrilović ti je koleginica. Dobro, dobro, sve u redu. Hoćemo da ponovimo. Ne moramo. Dobro, znači šta misliš, Wendy ili Jelena Golubović? Wendy. Wendy? Wendy. Konačan odgovor. Konačan slatka odgovor. Slatka je, Dragan. Dragana, podeli tajnu sa našim gledocima koji nisu znali o tebi. O meni? Pa ja gotovo se sve znaju. Da, jednu tajnu, stvarno neki hit. Tajnu, čekaj, čekaj, pa vidiš da treba razmišljamo o svojim tajnama. Temperatura raste upravo na ekranu dok ti to radiš. Jel ja? Aha, dobro, raste temperatura, tajnu. Pa recimo, znala sam da imam i po 77 kilograma. Kuku! Kuku! Ja znam. Ali sam bojaseve nosila, pa se to nije toliko videlo. Zar nisam najmračniju tajnu otkrila? Slatka si kolutka. Jel slatka sam? Da, da, da. I poslednje pitanje za kraj. Koja je najneobičnija poznata osoba sa kojoj si se susrela osim Sanje Marinković? Najneobičnija? Ja ne mogu da se setim na prvu loptu. Neobična neka osoba. Mica Trofrtaljka, jel tako? Mica je genija. Pa dobro, eto, ajde, da. Mica je genija. Pa jeste, mislim, ona je onako neobična, neposredna, svoja. Pa da, a to je jako retko sresti kao javno ličnost. Nije pitanje opiši Micu. Da, da bude svoja, eto, eto, da, eto, eto. Dobro, to je dobro, preživjela si. Molim te, uradi Indi, uradić. I to uradi. Ma, bolja si od mene. Ja, ti. Sam slatka. Slatka si, još što ti lepo. Indi, uradić. Indi, uradić. Koji ste četiri? Četiri? Četiri. A ova ima duže pitanje. Dragana, boga mi zagrela si dobro u stolicu. Pa jesam. Ano, pa ja zemljena. Eto ti ga sad. To ti je Dragana podmetnula 100%. Da. E, možeš li? To je apropo nezavidnost. Pa si samo na trenutku trljaš moj. Pazim. Ja, pa ja moram Milici i Željku tebe da predložim za moju koleginicu. Pozdrav za Milici i Željka. Da, da. Željko, pozdrav. Ja bih ja mogu da počnem od vremenske... Ne, mogu ti Milicu pozdraviti. Milice, od vremenske prognoze ću početi. Ne, ti sam prevazišla. Okej, okej. Okej, idemo na prvo pitanje. Koja je najgora stvar koju si uradila dok si bila pijana, a da si posle htela u zemlju da propadneš od sramote? Sve da priznaš. Ajde, vruća stolica raste. Kaže, ono što Treza misli, pijan kaže. Kako si glupo, seti se. Šta sam gluposti pričala? Pa verovatno o nekom svom životu, ono, nekim stvarima. A radila, jesi imala neku situaciju u pijanom stanju? Pa nikada nisam bila oduzeta od alkohola. Dakle, ali meni je dovoljno malo, dakle, i onda sam... Ja se smijem, pričam, ne napadam nikada, nego pričam o sebi. Dakle, se šleruš više nego obično. Plačem, kukam, onda zovem nekog koga volim. Ma telefonskom imeniku. Onda zovem i kažem, slušaj, to tri tačke i znaš i tako. Eto, to su te neke stvari. Pa zato kažu da ženama kad se napiju prvo treba oduzeti mobilni. Da ne zovu bivše ljubavi, pa sve redom. Onda šaljem poruke, kukam, ono javno pričam. Mislim, speakerfon da se sve čuje. Dobro, drugo pitanje, genijalno je pitanje. Kojeg od svojih saradnika bi se udala, sa kojim bi vodila ljubav, a sa kojim bi pobegla kolima u nepoznatom pravcu? Imaš tri ponuđena odgovora. Prvi je tvoj dragi Mima Karadžić, drugi je Aleksandar Vučić ili Aleksan Kolar. Ajde, kreni od prvog. Mima Karadžić. Šta bi radila s njim? Ja bi
bi s njim sedala i popušila. Ne može, moraš ove ponuđene, koji su odgovori? Dakle, da li bi sam imam vodila ljubav, da li bi se udala ili bi otišla kolima u potpuno nepoznatom pravcu? Pa bit će sutra na naslovnoj strani koga god će... Neka tako im je, neka posljedica. Tako te radi, tri su muškarca ponuđene. Tako smo sve nadrljale. Tri su muškarca ponuđene. S kim bi vodila ljubav od ove trojice? Onako. Onako. Čekaj, kako bi bila onako? Preslatka. Pa sa Mimom. Sa Mimom. Sa Mimom. Normalno. Bilo bi romantično uz neko vino dobro. Ja ne znam da li ima neka koja ga je odbila. Ono vam kažu. Ajmo dalje. Dobro, za koga bi se... Za koga bi se udala? Čekaj, Mima je otpao sad. Imaš Kolarova i Vučića. Pazi, oboje su jaki. Obojica. Ovaj finansijski, ovaj... Za Vučića. Za Vučića bi se udala. Ipak je sigurnost, mislim, što da ne. Dobro. I otišla kolima u nepoznatom pravcu sa Kolarovim. I to, dobar izbor. Ali pošto bi se udala i ne bi stigla do tog trećeg. Do tog trećeg, da. Sve se stigne kad se hoće. I tako, ne znam, Anja. To bi možda pobegla, poprisila. Sve, sve. Sljedeće pitanje, da li bi se ikada odrekla svoje karijere zbog muškarca? Nikada. Nisi ni učinila? Nisam. Jer smatram da čovjek koji te voli i poštuje, on treba da uživa u svemu tome što ti jesi. Ako si uspešna, ostvarena žena, on to treba da ceni. Ako to ne ceni, ako traži da ti to napustiš zarad ne znam čega, to nije iskrena ljubav i prava. Imaš jedno. I još jedno sa kojom poznatom ličnošću bi voljela da provedeš noć. A si ti nadrljala Indira. Ja stvarno jesam. Mnogo bolje pitanje. Da. Pa valjda smo to da otkrijemo. Pa čekaj, sa Mimom si rekla malo pre ovo. Da, da. Pa možda to ne bi radili celu noć. Da. A možda ne bi opili bi se, napili bi se, pričali jedno drugom i skukali se, to bi najpre bilo. Ajde, ne mora da bude samo seks noć. On meni, smeli se, pričali, popili vino, napili se, zvali naše koje volimo. Daj jednog muškarca, ali pa neki da život. A čekaj, to neko mora da bude sa ove scene ili što? Evo Mourinho, recimo. A, si ti naivna! Što? Dobro, nisam naivna nikad bila. Evo, ja ti predlažem. E, Mourinho. Ja ti predlažem. Imala već iskustvo neko slično? Pa nisam. Kaži ime Indira, ovde vreme. Kaži ime. Imala iskustva, ne bih ti rekla. Stiže dnevnik. Kaži Dragana Katić i gotov. Da, vidi, nije muškarac, nije muškarac. Ne, s kim? Sa Sanjom Marinković. Mi ispriča sve. Pa to da se ću. Sve kaže. Svetra, hvala Indira, slobodna si. Hvala vam. Ja, mnogo si slatka bila, puno ti hvala. Sanja mi je rekla da sam slatka. Da. Paketići, zaslužili ste. Izvolite. Jedna, drugoj, ko vozić. A ja ću da vam kažem šta ste dobili danas. Mislim da vam treba zbog ovog stresa sa vruće stolice sad jedan poklon. Magnezijum 300 direkt, znaš, iz Farma Nove predstavlja najsavremeniji oblik magnezijuma u prahu, koji se rastapa direktno u ustima bez dodavanja vode. Ovaj mineral poznat je kao efikasna pomoć kod grčeva i bolova u mišićima, glavobolje, stanja stresa i napetosti, ali u periodu trudnoće i dojenja. Zbog svog praktičnog oblika i jednostavne primjene, magnezijum 300 direkt uvek može biti pri ruci, a prijatan ukus naranđe dodatan je posticaj za konzumiranje. Ne sadrži gluten i laktozu, a pogodan je i za dijabetičke. Eto. Samo da ti kažem da ja ovo imam u svojoj časići i ja obavezno uzimam i C vitamin i magnezijum. Jeste, mnogi su mi rekli kome sam poklonila da već koriste, tako da divno. Ovo uvek imam u kući. E sad ne znam šta će doktorka reći, ali ja ne mogu da reklamiram. Ne, sve normalno i ne treba. Evo ja sam reklamirala, super je stvar. Super, hvala vam. Dobro. Ovako, moja naredna gošća koja će nam se pridružiti, dama normalno, danas je naprava ženska emisija Uživanje za oči. Dakle, uzor je devojkama ali i ženama po svom odevanju, po izgledu, po ponašanju, po stavovima. Njena knjiga Life and Style na sajmu knjiga gazvela je više pažnje nego mnoga klasična dela koja su se tamo našla. Sa nama večeras Zorana Jovanović, mnogi je znaju kao blogerka. Ja ću da je pišem kako ne voli da je predstavimo. Već si bila kod mene, sve znaš. Kako si? Si dobro? Umorno. Ja moram, izvini, ja moram da kažem da si meni otkrovenje. Ja sam usmejala živo. Izvini, fanat si mi zgasi. Zorana, bit ćeš i ti slatka, ne brini do kraja. Mislim, nekoliko puta. Izvoli, ovo je tvoje. Da, ovo smo. Slobodno ti do Anje malo dođi. Evo, ajde.
Jel ti, kad ja kažem blogerka, tebi je to skroz okej? To je moje zanimanje. Pa naravno, ne, samo ja da pitam, znaš šta, neki počnu ko blogeri pa posle se ljute, pa onda to, znaš kako ide. Ti prepuči preko glave. Danas sam slučajno nešto listala i vidjela sam kako je pevala. Pevala? Da, da. To je novo zanimanje. Ne, daleko od toga. To je bilo u klubu pre neko večer, pa smo ostali sami, onako naše društvo, pa smo se malo dohvatili mikrofon. Ali nije loše uopšte. Nije loše, da, nisam slušala izvini. Ponirala je dobro. Kaže da je egocentrizam postala bolest savremenog doba, da sve više zarađujemo da bismo zadovoljili svoje prohteve i sliku o sebi, da jurimo slike nekih svetskih zvezda, da volimo da ličimo na njih, da gledamo njih kako se odevaju, kako se friziraju, šta rade. To je od pamtiveka bilo tako, ali kažu da danas to i tekako došlo u prvi plan mnogo više nego ranije. Sada mi kažete, na koje svetske zvezde ste vi želeli da ličite kada ste bile mlade? Nado, ima neka svetska zvezda koju ste voljeli? Pa, nije zvezda u pravom smislu, ali je Jackie Onassis. O, zvezda, ali u drugom smislu. Pa nije u drugom smislu. Jedna najlepša žena sveta. Jackie Onassis, dobro. Vivian Leigh. Ti si na Vivian Leigh. Ja, tako zbog očiju i to. Pa ne, uopšte, ja sam je toliko povezala sa ulogom i onda u tim nekim tinejdžerskim danima ona mi je onako bila sve. Dobro. Meni je Julia Roberts. Ne prevaziđena. Ne prevaziđena. I šta si sve radila da bi bila kod Julia? Tražila Richard Gira. Ali nikako, samo na drugačiji način, ja se nadam. Šalim se. Meni Indira više liči na Shakiru. A, dobro, to znamo, zato i zovu srpska Shakira. Joj, pa ne znam na koga sam žela da ličim, pa ne znam stvarno. Da, seti se, Anja? Na Brenu. Ti na Brenu? Na Brenu. Pa ličiš malo na Brenu. Stvarno, pa da, svi mi govore kao visoko kao Brenu. Obožavala sam Brenu. Pa si sve radila? No, pevala sam sve njene pesme. Sve. Pa ti si hit, Branja. Pa da. Ti si potpuno otkrića majke. Obožavala sam Brenu, sve sam njene pesme. Ono, sitnije, sve sitnije sve. Molim da neka neka odpeva. Nemoj, molim. Što? Pa dobro, pevat ćemo posle. Pevat ćemo posle svi zajedno. Dobro, dobro. Da, ubedila sam. U moje dobro je to bila Britney Spears. Aha, šta si ti sve radila da bi bila ko Britney? Sedela kući i peva. Što, sve pevačice imam danas. Sve vas dve, vas dve, vas dve, mi se izdajemo. Ja ću jedan da propevaju. Na kraju emisije, da. Kaća, da li si se setila? Pa, znam da sam pokušala da skinem stil šminkanja Anđeline Jolie kako bi ličila na nju. Eto, to je nešto što mi se kao javlja. Dobro. Nisam sigurna, ali neka bude Anđelina. Anđelina, lepo. E sad, moja prijateljica Vesna Dedić, njen poslednji roman nosi naziv kao Leto, možda ste neke imale priliku da pročitaju, ali ona tu između ostalo kaže da će se dopasti ženama, pre svega, ovaj roman koji su želele da imaju lepši život od svojih majki. Da li vi spadate u tu kategoriju? Pa to svaka žena. Svaka žena, zato je pitam. Ja jesam. Ali lep život je relativna stvar. Ono što je meni lepo ne mora da znači da je tebi, da je... Ne, jasno, ali kad ti se suočiš sama sa sobom, shvatiš... Dragana, šta si ti želela? Ja sam želela da imam... U kom smislu? U svakom smislu da imam lepši život, da imam... Ja sam u stvari najviše, moram sada da uozbiljim priču, ali sam rekla, ja sam uvek želela i sebi govorila da ukoliko budem imala decu, da samo imam manje strahova nego što je imala moja majka. Međutim, nije se to desilo. Nema šanse. Ja tebe poznam. Kad te poznam, ti strahuješ na tu temu. Ne, ne. To se nije desilo, ali u svakom drugom smislu da. U smislu oslobađanja same sebe, neograničavanja, nesputavanja, slobode, mogućnosti da kažem ono što mislim onima koje je moja majka zbog vaspitanja i zbog okolnosti koje je sama sebi napravila nije mogla da kaže. Ja sam se za to izborila i ja to mogu. Lepo. To je stvarno za aplauz. Znam. E sada, ajde mlađu kategoriju vas da pitam. Po čemu je vaša mama bila uzorna žena? Šta vi mislite, a vi možda to niste? Kad razmislite, vas tri. Ti si puno pričala o tvojoj mami, imali smo priliku da te čujemo i tebi je to sve sveže. Ali dobro, sad na ovu temu... Pa ne, nešto mi... Nije ona živjela nešto mnogo drugačije nego što ja živim. Čak šta više, mislim da moja majka je bila žena u pravoj kategoriji te reči, mislim na suprugu, jer je ona bila neko je radio tri posla, ko nije kuvao, moji imali kućne pomoćnice koje su to radila i onda to mom ti recimo jako uvek smetalo. Tako da sa te strane, dok ja sa druge strane volim da uđem u kuhinju i nekako ja sam nekog obi
bi svoj posao žrtvovao zarad porodice, a ona to nikada nije uradila. Tako da, recimo, tu je možda ta neka razlika. Dobro, lepo. Anja, imaš neku... Ja bih voljela da od moje mame nasnim, stvarno smo jako vezane, ali smo potpuno drugačije. Ona je jedan račić u horoskopu, da nemoj te imati ako bi stalno plakala, šta je to život i sve. Sad ćemo ubiti zbog ovoga. Ne, nećemo da gledamo eto, danas. Ne. Voljela bih da budem kao ona u smislu, jer se i ona bavi sličnim poslom, znači ona isto radi u pozorištu i to preko dana imate probe i svi znate, uveč imate predstave, ali sam uvek imala iskuvan ručak, ispeglan veš i njenu priču i njeno vreme za igru i drugaricu. Znači nije bilo lako? Nije bilo lako nikako i uvek se trudila da ima neki otvoren odnos sa mnom, iako se ona trudi da mi budemo neke super drugarice. Naravno, ali mi zaista jedan normalan odnos kakav bi ja sutra volila da imam sa svojom čerkom, kad bih imala čerku potpuno jedan divan, otvoren, iskren odnos. Sve što bi trebalo da mama zna o meni, ona zna što bih ja trebala znamo. Pa to je lepo. Meni je mama moja uvek bila uzor i idol, volim je najviše na svetu i ona je za mene najbolja. Mislim, kao što je za sve nas naša mama najbolja. Volila bi od nje da nasledim i da imam tu neku toplinu koju ona ima dok me je vaspitavala, učila, dok mi je pričala neke stvari, kako treba da se ponašam u datim situacijama. Ja mislim da sam na neki način malo hladnija od nje, u stvari možda i nisam, jednostavno treba da se ostvarim kao majka, što se tiče tog nekog majčinstva. Ali, ne znam, ne mogu da gledam sve to nekako sa neke objektivne strane, zato što je ona meni najbolja. Naravno, pa naravno, pa lepo si to rekla. E sad, s obzirom da se ti baviš modom, u svakom smislu i stilu, ja sam iskoristila priliku, pošto znam da ove mlade devojke, modbodo i ove u zrelim godinama, vole da zavire šta ti radiš i redovno te prate, tamo tvoje sličice svi gledaju i analiziraju. Sad ćemo mi da je pratimo i da možda nešto naučimo. Evo, recimo, nećemo sad pričamo o nikakvim novogodišnjim kombinacijama, već se o tome mnogo priča. Ajde mi da radimo posle prazničnu depresiju. Znači, kad žene upadnu, ono je posle prazničnu depresiju i možda dobiju koji kilogram više, pa ne, svi smo mi ljudi normalno i te trpeze su raskošne i svašta se tu nudi. Daj nekoliko kombinacija. Evo, upravo idu snimci, odnosno fotografije, a ti ih komentariš. Evo, prva kombinacija. Šta bi ti uklopila? Prva kombinacija je nešto što ja u principu nosim svakod kada sam neraspoložena. Zato nema veze sa praznicima. Sa depresijom, nego jednostavno kad se probudiš i ostaneš na levu nogu i ništa ti ne stoji i ništa ti se ne sviđa. I to je onaj moment kada uzimaš ono u čemu si konforan. Farmerke koje znaš da ti dobro stoje, koje te nigde ne stežu, koje su ti, jednostavno to su go to farmerke koje samo zgrabiš i ideš. I to je gore jedna najobičnija majica, eventualno kožna jakna i dole su obavezne patike. Ja u štiklama nikada nisam, ovo je... Osim u magazinu In. Ovo je, ba ne, samo sam gledala se ne polomim ovde, pošto ja toliko ne umem da hodam u njima. Tako da je to ta neka kombinacija koja je potpuno basic casual u kojoj se ne osjećaš loše, koja jednostavno ne osjećaš te stvari na tebi, srodio si se sa njima. Dobro, to je jedna. Sve smo se složili da super zvuči. Dobro. Druga kombinacija je malo kao neka večernja varijanta, gde je opet sve jako udobno, jer to je ključ svega, da kada se loše osjećaš da ti bude udobno u nečemu. Tako da je ovo jedna haljina koja je malo šireg kroja, pa pokriva sve što bi ti eventualno trebala da pokrije i kad sedneš ne brineš da li će nešto da ispadne iz viri. Ovo to si toga praznika dobio, jasno. I dole su opet neke patike, čizme, zavisi sad u kombinaciji. Ravno. Koliko si visoka? 175. Lako ti da budeš u ravnu. Da, to zavisi mnogo od raspoloženja da li idem i koliko me zanima gde idem i koga ću da vidim. Slažem se. Tako da, ako me baš nešto mnogo ne zanima, onda sam u patikama i to je to. Ako sam malo da hoću da budem sređenija, onda su to neke ravne čizme. Dobro. I treća kombinacija, kombinacija koju mislim da svi potajno nosimo, iako se retko ko slika u tome, ja sam snimala i video u tome, to su što šire moguće trenerke. Dobro. I to je ta neka kućna varijanta u kojoj ja vrlo često znam da izađem napolje. Iako to možda kao modna blogirka, ljudi su kako moje, kao ti bi trebala da se baviš modom, a ne da izlaziš u što širim trenerkama. Međutim, stvarno ja imam te neke faze kada mi ne da da se, ništa mi se ne da, ne mogu da se oblačim, mrzi me da kopam pormanu, nemam ništa da obučem, ništa mi se ne sviđa i to je jednostavno ta faza kada smo stvarno jako loše raspoloženi. Znaš ti stvarno nekad nema što da obučeš? Depresija, depresija. Svaki dan. Svaki dan. Depresija, evo, Nada ti je odmah stavila dijagnozu. To jeste tema, posle praznična depresija, pa da odmah... Znači, trenerka je lek. Trenerka je lek, samo što ja imam tu neku varijantu da dole uvek nosim što širu trenerku, a gore što užu majicu. I onda nekako izbalansiram. Da budeš voda. Da, i to je muškarcima jako seksi. Muškarci vole te neke... Sve mi kaži o tome.
muškarci vole kad pokupite njihov donji deo trenerke i onda gore recimo samo neka uska majica pa malo grudi da se izbaci. Čekaj, daj nam savjet kada treba da idemo na snimanje. Čekaj, mislim da me sve interesuje. Ako treba da idemo na snimanje, smo se ubuckale. Pitaj. Da vodi emisiju u trenerci. To je ovo što je Dragana rekla, steznik je ispod i onda sve... Da, ništa, nisam. Steznik. Steznik rešava sve probleme. Bravo. Stvarno. Onda se učiniš da dišiš kad ti rane pozadi, pa onda pukneš onako i samo kada si izduvala u jednom momentu. Si nosila to nekad? Imala sam neke haljine koje su morale da budu stisnute potpuno, tako da... Imala si iskustva? Imala sam iskustva. Još su haljinu su mi napravili za broj manju bili, pošto pravljena bila po mojim merama, pa su onda oni to malo slučajno suzili. Ja sam došla na probu te haljine, a devojka ako stala rekla, izmerio je struk hitno. I sam tako mi izmerila struk i rekla, 63, ući će u 62. Tanja Bošković glumica je nedavno izjavila, ponosna sam na svaku svoju boru, jer sam svaku zaradila smehom i patnjom u životu. Meni se ova rečenica naravno mnogo svidela, kao i većina rečenica koju izjavi Tanja, ali da mi kažete na koju ste vi svoju boru ponosne i nikada je ne biste ispeglale. Mlade ste još na tu temu. Gledaš u ovaj dom. Ova ekipa tamo, ovi u belom. Je li imaš? Jedna koju nikad ne bi ispeglala. Od smeha. Smejalice ove. Nikad, dobro. Pa smejalice, ali nikad bi mogli... I ja sam malo tu hijalurom stavila, ništa mi nije falilo. Pa zašto da... Ja mislim da je to više onako da ti misliš mentalno, da si ti negdje zapamtio neku svoju boru i da je to ovako... Više takvo pitanje, ali ako hoćeš iskreno da pitaš svaku ženu i da ti svaka žena kaže, ona bi rekla zapamtit ću tu boru, ali ako može malo da se ona ispegla, jer nema te koja to ne želi, prema tome... Ja bih voljela da znam da ih imam. I sad će žene da se pitaju, a ti otvoreno pričaš, šta si ti radila na sebi? To je postalo, znaš, ono... Kao dobar dan, ja uđem u banku, one mene pitaju, šta ste vi radili na sebi? Da, šta ste vi radili na sebi? A zašto? Ne. Od estetskih intervencija, znači, ja sam uradila kapke koji su bili problematični. Sećam se, pričala si kod mene. Eto, znači, to je hiruška intervencija koju sam uradila i popravila sam, imala sam jahaće pantalone. I to sam popravila i zahvaljujući toj intervenciji sam krenula da vežbam da bih ostala i dalje takva. Izvini, moram da te pitam šta su jahaće pantalone? Pa jahaće pantalone su bokovi. A, bokovi. Da, ta građa. Ja sam to popravila i nakon toga sam krenula da vežbam jer se meni moje telo dopalo i onda sam nastavila i eto to je... Izgledaš fenomenalno. Da, eto, ali to je sve što sam radila. Ali priča se priča. To je to. Indira? Ovako, ja ne bih svoju nijednu životnu boru, ako pričamo o životnoj, ne bih je nijednu ispeglala, zato što je svaka donela neko svoje iskustvo i neku svoju dragocenost. A ove na licu bih svaku ispeglala. Pa to kažem, da, baš to. E si peglala? Da. Pa mislim, što znači peglala? To znači da radiš te neke... da kažemo, kozmetičke tretmane u suštini. To nisu invazivne metode nikakve, dakle, to svaka žena. To si radila i ti sigurno. Da, da, pa kako da ne, naravno, ja sam već i rekla. To je negde rutinski normalno. To ti kao higijena danas. Jeste, to nije invazivno, ništa nije hiruški, ali je nešto što radiš jednom godišnje u zavisnosti od potrebe. Znate zašto to pitam? Zato što sad će Zorana, koja je blogerka i koja između ostalog promoviše i te neke beauty situacije. Ja ti dam ekskluzivno ovde, ti kažem, sekund mnogo košta u magazinu In. Ali pošto to žena voli, ja ću ovo sve predstaviti kao edukaciju, nego kao neku vrstu reklame, izvoli. Ali mnogo košta. Ali zapravo da kažem, tako da. Ne, ja ovde... Ali bude edukativno, stvarno. Da, ja ovde iskreno ne znam ni šta sam ponela. Neka si, daj neke tri situacije koje su super. Evo, za Kaču i za Anju i za... Ne, meni je recimo ovo najomiljenija stvar na svijetu, ovo je korektor. Koji, nažalost, nema da se kupi kod nas, jako bi trebalo da ima. Ja u svakom svom videu kritikuje Maybelline i upornim govorim da ga ponovo uvezu, jer je nekada bio ovde. Aha, dobro, super izgleda. Mislim, on kaže da je age rewind, tako da on je za to pokrivanje. Pa ovo sledeći put meni da donesu što pokrivanje. Međutim, ja kao koja, eto, ne bi trebala da imam bore. Dobro, i nemaš? Ja ga koristim, recimo, kao highlight. I onda onako posvetli lice, digne taj deo ispod očiju i onda onako izlaš svežije. To je kao krema, to nije u suštini. Korektor je. Aha, ovo se kupuje na zanstvu. Kao korektor, dobro. Ko putuje, nek vam nabavi. Ajmo dalje, daj sledeće. Druga stvar je, samo da nađem koji je. Ajde. Crveni karmin. A, dobro, dobro. Jer to nekako svaku ženu
Jeste. Razveseli digne. Aura ima fantastičnu kolekciju crvenih karmina, odmah da ti kažem. Eto, to nisam probala. Ja ovdje imam moj omiljeni koji je Mac Ruby Woo. I koji je ona baš jaka, jaka, jaka krv crvena. Čekaj da im ja pokažem. I moram da vam kažem ko nije probao Laza. Laza Lips je napravio crveni, fantastičan karmin. Jedan pozdrav za Lazu. Ovo je Mekova, ali Lazin je isto predivan. Pa dobro, onda ja da kažem svoj omiljeni crveni karmin. Možeš, evo dok tamo dok... Evo, ja ću reći L'Orealov crveni karmin. Skoro nisam probala, ali negdje crveni karmin je moj zaštitni znak. Monika Beluči. Da, ali zaista ja od gimnazije, crveni karmin koristim. Ja sam znala da ništa ne stavim sem crvenog karmina. Znači, bez crvenog karmina nije u svemu poslugu. Stvarno? Da, crveni karmin. Imaš li još nešto? Još jednu stvar? Imaš jednu stvar, a to je taj highlighter koji ide... Reci. To je highlighter koji se stavlja na jagodice. Znam, imaš ti sad taj highlighter. Jeste. Dragana, ja to volim, ja to nemam pojma da stavim. Kako ti to staviš? Ima mala četkica koja izgleda kao lepeza i samo se stavi iznad bronzera ili rumenila. Hoću biti lepša, blistavija, ovako bar kod Dragana. Hoću. To je taj highlighter. Meni recimo to promeni cijelu šminku. Da, moguće, moguće. Našmite se stavi ruč. Jel imaš još nešto ekskluzivno ili... To je to. Dobro. E, a ja sad vama nešto da poklonim. Ja se spremne. Ajmo. Izvoli. Jedna po jedna. Jedan veliki. Ne znam šta je koja dobila, imena su tu. Živković, vidi, sve ide samo, Sanja. Sve, samo se slaže. Sponzori što umeju da slože, verujte. Da, e, opozit je brend koji ste dobili obuće. Ja bih vas molila da pogledate, da otvorite, da vidite. Dakle, opozit je brend koji osvaja tržište ponudom uvozne obuće svih tipova po cenama prilagođenim svakom potrošaču savremenom. Da vam je lažne poklone, publiko, vidite. Nisam ja nego opozit. Neće da sam. A to je, možda se pomučiš ako cipela, premašte, tako. Opozit kolekcija svake godine čini preko 1000 artikala muške, ženske i dečije obuće. Opozit se može... Mene znaju, ja nisam dobila čitava. Super si ti te. Dragana, koja si dobila? Ja sam crna. Hoćeš da menja, menjat ćemo ti boću. Ja sam baš dobila ono što treba. Opozit se može pohvaliti najboljim odnosom cene, dizajna i kvaliteta. Dolazi iz istih fabrika kao i obuća prestižnih brendova uz daleko povoljnije cene. Ponuda obuće opozit čini kolekcija jesen, zima. Možete pronaći u Beogradu na adresi Bulevar Kralja Aleksandra 124. Rade i sutra, dakle nedeljom. Ti kao blogirka da nam kažeš koje su najveći hit. Dobro, to sad zavisi od osobe do osobe i raspoloženja. Meni se recimo sviđaju crne. Ove Draganina, a Dragana se žali. I ove bež zlatne su, i te su dobre. I te su dobre, da. Crne, ajde izađi, ajde Indira. A Indirine su vam, vidimo što je. Opa! Da su udobne. Da. Brzine. Hvala vam. Za publiku Tensilen koji vam pomaže da smirite stres, popravite raspoloženje, vratite samopouzdanje. Dakle, Tensilen oseti razliku. I nešto specijalno još da vam poklonim. Jeste spremne? Još poklone. Normalno. Da mi budete lepe u novoj godini. Dodajte, molim te, Zorana, svaka po jedan voucher. A ja ću da vam čitam šta je dok vi budete čitale same te voucher. Ne, jedna može da okrene da se vidi šta je. Predstavljamo vam revolucionarnu metodu mršavljenja koja se zove liposukcijska ishrana. Kompanija International Health vam dodeljuje vouchere za tretman liposukcijska ishrana. Iskreno da vam kažem, Suzana Mančić, koja ja nju stalno pominjem kao primer, je zahvaljujući ovom voucheru smršala 10 kg za samo 2 meseca. Izgleda fenomenalno. Samo treba, pošto su dame sve miške. Sve da nam slobodno poklonite Nadi koja želi. Reč je o tretmanu za skidanje viška kilograma bez operacije, gde je moguće izgubiti 10 kg za samo 10 dana. Otvoreni su centri za mršavljenje u Beogradu, Sarajevu, Skoplju, Podgorici. Za sve koji žele da smršaju, trajno promene svoj stil ishrane i način života, moram da vam kažem da nema jojo efekta, što je najvažnije. Gospodin Halid Bešlić je isto zahvaljujući tome doterao svoju liniju. Žene su mnoge probale, ja mogu iz njihovog iskustva da kažem da pomaže. E sad svaka će to da otkrije, da li je tačno ili nije. Čini mi se da ćemo više detalja da vidimo u narednom prilogu.
Ja sam zaista uživala, verujem i da je vama bilo prijatno i zabavno. Verujem i publici. Ovo je stvarno bilo, kad je reč o fotografiji, za muške oči, više nego dovoljno. Za sam kraj imam pitanje. Jedini lek, kažu, kada strahuješ, brineš i paničiš, je da glavu opteretiš nekim pametnim i lepšim stvarima. O tome ste, između ostalog, pričale. Kojim lepim i pametnim stvarima si, Zorana, ti opteretila svoju glavu ove zime? Ja volim da putujem i onda ja svaki put kad sam neraspoložena, ja samo gledam gde ću da idem. Videli smo da si bila na proputovanju po Americi. Jeste, i sad ću sada idem ponovo i nekako gledam da se što više prebacim tamo i da što manje budem ovamo. Ali naravno, tu ima peripetija koliko hoćeš, ali ja sam neko ko smatra da na putovanju čovjek ne može da bude tužan. I sad nebitno da li ide negde u okolinu, da li ide nekoga da poseti, da li ide turistički. Možemo neko da vidimo s putovanja. Naravno, volimo koliko hoćeš. Tako da, ja sam neko ko najviše voli da troši pare na putovanje i to je nešto što mene stvarno onako digne me. Raspoloženje mi se odmah popravi. Jeste. To sam skoro negde pročitala. Čim bukiram kartu, to nema što. Čak ne moram i da sedem u avion. Čim bukiram kartu, ja sam odmah raspoložena. Ja sam negde skoro rekla, čim pređem naplatnu rampu, ja sam druga osoba. Tako da. Anja, isto je pitanje. Opteretim time stvarno zvuči izlizano, ali nije ono, Anja, posle se bilo čime, ovo je sada tako, ko zna šta će biti za pola sata, iskoristi ovaj trenutak, sadašnjost je bitna, šta je bilo, ne bilo, šta će biti, ne bilo, idemo sad. Kao najomiljenija komšinica, šta ti kažu ljudi na ulici, da te prepoznaju? Pa pričaju, ja, Anđeli, evo ova mala, evo, evo, ona. Tako da, ništa, i sad me obožava celo Žarko, svi. Čitemo! Svi, sad evo, veliki pozdrav Žarko. Bravo! Takođe, ja stalno putujem, volim da putujem. Međutim, ono što je najbitnije je to da se trudim da se enerviram oko nekih stvari koje ne mogu da promenim. Oko nekih stvari koje prosto moraju da se dese. I to je tako. I kad ustanem, ali to je nešto čudno. Kad se probudim, ja stvarno gledam da ne ustane na levu nogu. To je prešlo u bolest. I onda ovako ustane prvo desna pa leva. Za svaki slučaj. I trudim se da uvek budem nasmejana, da budem sređena, da se malo našminkam, da mi kosa bude lepa, uredna i tako. I onda kad pogledam sebe u gledalu, ako sam sebi lepa, kažem dobro jutro, kraljice i krenem. Kažem carice, kraljice, idemo i sve bude fino i tako. Bravo! Indira! Imam za tebe naredno pitanje. Kada bi jednog dana, to sam ranije pitala gošće, trebalo da završiš neku svoju biografiju ili priču o sebi, jesi spremila? Celog života bila sam, a posle svega ostalo je. Šta si bila, a šta je ostalo posle svega? Ja sam ceo život bila žena borac. Borila sam se da dođem do svojih ciljeva i to radim i dalje. I kako se zove ova nova pesma koja je hit, koju smo slušali na početku? Niko nije savršen. Niko nije savršen. I tako bi, posle svega, ostala je ta rečenica. Ostala je ta rečenica, niko nije savršen. Lepo, lepo. Moram samo da kažem publici da je to novi CD u izdanju City Records. Novi CD u izdanju City Recordsa. Niko nije savršen. Bravo. Dragana, celog života težila sam, a posle svega shvatila sam. Pa celog života sam težila da menjam ljude oko sebe i da kontrolišem sebi bliske ljude. Celog života sam stvarno težila i shvatila sam, odnosno nadam se da ću shvatiti u narednih 50 godina svog života, da ću shvatiti da je to nemoguća misija. I da treba da promenim sebe, a ne njih. Na tome radim. A na tome radim, bravo. Nado, ja ću vas ovo. Kojim lepim i pametnim stvarima ste vi opteretili svoju glavu sad? Lepim i pametnim. Pa dobro, mislim, svi elementi, voda, vazduh, sve ono što nas okružuje, priroda, mislim da je to prava stvar, da od toga ne možemo da pobegnemo i da treba da živimo u skladu upravo sa tom prirodom i da se borimo da ona ostane ovakva kakva jeste i zemlja, naravno. Mislim, moramo gledati globalno. Globalno, jasno. Puno vam hvala, devojke, bile ste divne. Hvala vam, Kevin. Doći ćete ponovo pa ćemo se još družiti. Dejano, mnogo ste slatke. Mnogo ste slatke. De, Anja mi je zakazala, ne, za kraju. Da, da. Ja samo da poručim nešto za kraj. Muškarci, krajnje vreme da se ugledate na žene. Na ženama je ipak ceo svet. Vidimo se naredne subote u isto vreme. Prijetno večer. Divno.